Na listi čekanja za ortopedski i oftalmološki operaciju u Srbiji trenutno je oko 70.000 pacijenata. To je znatno manje u odnosu na zemlje u okruženju, ali Ministarstvo zdravlja želi da liste čekanja u budućnosti ne postoje. Tim povodom ministar Zlatibor Lončar održao u ponedeljak sastanak sa direktorima svih opštih bolnica u Srbiji. Kako ističe direktor opšte bolnice Pirot, dr. Goran Petrović, zaključak je da je problem organizacione prirode. Kad vam kažem da jednu operaciju treba uraditi na nedeljnom nivou, to nije opterećenje. Dovoljno ima i materijala, dovoljno ima i sredstava, treba blagovremeno sprovesti te javne nabavke, ali i to nije problem jer ljudi mogu da pozajme, ako im treba ugradni materijal, mogu međusobno da zamene jedan drugom, da ponude da se to reši i da se ne pravi zastoj. Takođe, mi smo sada napravili sve zdravstvene ustanove, planove za sledeću godinu, plus fond i ministarstvo uradit će reviziju naših planova u skladu sa ovim normativima koje su oni sada postavili. Na osnovu toga bit će korekcije planova, a te korekcije planova će na osnovu naših izveštaja koje mi upravo spremamo i šaljamo ministarstvu zdravlja da odrade koja je potrebna količina sredstava i koja je potrebna količina ugradnog materijala, sanitetskog potrošnog materijala i lekova. U Pirotu su liste čekanja znatno manje u odnosu na ostale gradove u Srbiji. Na operacije kuka i kolena čeka po 10 pacijenata. Mi smo što se tiče operacije kuka i kolena uradili 110, 102 proteze kuka i 8 proteze kolena. Dostavili smo koliko je to sredstava, odnosno para za ugradni materijal, koliko je para za sanitetski potrošni, što sam rekao, i za lekove, i napravili smo projekciju za sledeću godinu. Za sledeću godinu mi planiramo da uradimo 140 operacija, imajući u vidu da nama danas na listi čekanja za operaciju kuka je samo 10 pacijenata, evidentno je da mi to možemo da rešimo u narednih 10 dana. To je opet malo škakljivo pitanje jer nije stvar samo u nama i u lekarima, zavisi od naših pacijenata. To je starosna grupa koja ima značajne komorbiditete od kojih i zavisi priprema operacije. Što se tiče operacije kolena, 5 pirotskih ortopeda je na dodatnoj edukaciji. U proseku se radi od 8 do 12 operacija na godišnjem nivou. Tu je veći problem naših učitelja, da tako kažem, iz ustanova višeg ranga, iz Niša, iz Beograda, koji će sukcesivno dolaziti periodično kod nas. Mi na listi takođe imamo 10 pacijenata trenutno. Na operaciju katarakte u Pirotu trenutno čekaju 64 pacijenta. Mi smo u kratkom periodu, prošle i pretprošle godine, operisali preko 600 pacijenata, tako da je ta lista smanjena. U planu, bar nama, je za sledeću godinu 240 operacija. Ako nam Ministarstvo zdravlja poveća tu kvotu, zato što je njihov plan 600, verovatno bi se tražila neka sredina, mi bismo takvim tempom operacije u naredna 3 meseca trebali da ukinemo i listu čekanja za operaciju katarakte. Posle toga operacije bi se radile prema potrebama pacijenata. Postoji mogućnost da su u opštoj bolnici Pirot operišu i pacijenti iz drugih gradova, ali to zavisi od odluke Ministarstva zdravlja i Fonda za zdravstveno osiguranje Republike Srbije.